Dobar dan. Dobar dan. Izgleda sam došao u pravom trenutku. Pa izgleda. A šta oni sad kad iskopaju ovo? Pa još se ne zna da li će da budu betonske cevi, da li će da bude rešetka, ni oni ne zna. A kako ćete da izvadite onda? Pa ne znam, tu ide i kanalizacija na 50-60 cm, ima i voda za priključak. Ne znamo ni mi. Čudimo. Svi su kapali. Hajde, dođite. To znaju. Ja, šta je sad, osim ovoga što rade, šta je vaš osim problem drugo? Osim toga problem je što imamo trotoar samo 100 metra. Evo ej, donde je gore, inače normalno... Hajde da vidimo gde. Pa evo gore gde se završava i nema na vam. Dođite ovo. A svetlo ima. Da bi trebalo i trotoar. Ovde nema trotoara. Nema, evo gde se prekidamo. A trotoare? Ide kanal. Pa da te kad izađe mora da upadne u kanal, pa posle tamo u... na trotoar. Znači, odavde, od vaše kuće, da, da. Sve čutamo, ima više kuće. To je sad. Da. Sve tamo do onoga, do onog deo je kanal. Ne. Da. Tu i nema nikakvu funkciju. A ovamo ima propust, da gdje se njega nisipiraju. A trotoar je jednoga tamo? Da. Ovo, evo te obeleži. Znači ovamo 10-15 metra ide kanal. A kakve to kanal gde? Ne znamo ni mi, ni ne znamo da nam objasne, kao ono dole što to. Niko nema plan, niko ništa ne priča. Gde je gore, sa ovamo, planamo sve. Šta? Kako ste? Pa evo trotoar gde je gore, znači to je 100 metra ovamo, plus je vi ljudi bi trebali da imaju dole isto. Da. Znači ovde ide kolovoz, tu nema trotoara, evo gde će da to pola. Da. Tu će da stave rešetke, da voda propada u rešetke, valjda neka. Da, ovo dosko kad teče voda. Da, voda kad ide tu da bude. A ovi ljudi na dole nemaju trotoar, to je prometan put, ja ne znam. Još sad zapadim tu, svi idu tu. E sad ovo što su odsekli, kažu da će još da idu gore, pa gde ćemo mi da prolazimo onda? Kako oni razmišljaju to? Ništa ne razmišljaju. I to da stane tako. Ako stane, to će da se surine. A ovo to... čije je tu? A naše, mislim, moje i tu. A to, ko? Da, ne, tu, gde bi oni mogli da stave trotoar? Ovi nacrt, oni su negde tu postavili, pa se po meru kojim odgovara. Da mi ne možda vidimo to nigde. Da li postoji plan neki, nešto, ništa ne možda vidimo. Ono, do sad cisterna nije prolazila, kako su čuli da ćete vi da dođete, evo, pustili su cisternu, sad pod prašinu nismo mogli da živimo. To evo da pogledate, to je strašno. A kažete mi, znači, kad deca ili vi kad izlazite odavde? Mnogo znači, jer tu su se dešavali 2-3 udesa, sad za novu godinu je bio udes, cela porodica je tela da nastrada. Kad odavde izlazi i od... Prvo se ne vidi, nije pregledno. Imamo problem i sa sprugu i trotoar od prugu na tamo. To je sve uraslo, komunalno neće da čisti, kažu mnogo pare im treba. Sad, da li je bezbednost treća deca da pustiš kod kuće i da očiste, ne znam. Plan je bio da bude trotoar iz donje strane, ali kažu sad rizla skupa, ne možda nasipa. Pa da li je sad deći život poskupa? A ko vam to kaže? Pa ovi tu dođe po neki šef sad, pojavi se i ne stane. I kažu da ima u opštinu smo išli, opština kaže nema veze s to. Nema veze, ovo je regionalni put. I koridori su... Sa kome mi da se obratimo. To samo da tu timo i ko nam napraje to. A tu vam je kanalizacija? Jeste kanalizacija i voda. Kanalizacija, telefon, sve. Telefon, sve tu. A dobro, neće valjda da prekinu to je voda. Pa dobro, oni prekinuli da na mjesto to završe ko treba. A gde su prekinuli? Gde je prekinuto? Gde je kamionče, pa da nam stiše. Ali to su ovi bandere što nam treba da namešta sve to. Ovamo su kanalizaciju. Evo pa i oni ljudi se pogušiše da je sve dana tuva prašina i uguši. Nama je najveći problem što rade kojim kažu. Evo gde je, molim te, to je 100 metra odavde, ono dole. I sad kad po vamo vozila idu dva kamiona, kad se sretnu, pa nemaš gde da ideš uopšte. Ne može da se razminu, mora jedno. Jeste, trotoar je jedno, a drugo je i uključenje na ovaj put od ozgo kad dolaze ljudi kolima. Ajde, ulična svetla su nam, mi nemamo nikakvu svetlu uopšte tu, idemo od rampe. Sad će valjda da bude. Mi nemamo nigde svetla, svetla jeste. Ali čim idu svetla, znači mora i trotoar da ih prati. Tako je. Ja bar mislim da je to logično. Dobro, ono je s jedne strane dobro, dobit ćete tu asfalt, konačno put je bio užasan. Jeste, da.
sa te ali strane je uvijek... opasnije, da. Jer tu posle brzina dobro, veća. Ja pretpostavljam da ovo kanalizacija, struja, sve ostalo će to biti u redu. Dobro, ja mislim, jeste, to će oni da pokriju i sve, ali tu će bude kanal. I sad to voda, znaš, ovde kvaj do zgore, voda velika. A kako, valjda će to da se zatrpa? Ne, ne, ostaju kanal, pa će umjesto trotoar, kažu da je jeftiniji kanal. Ma nema ništa pravi, ne, verovatno. Neverovatno, zato smo vas i pozvali čisto da vidite ne, neka narod, se žalimo, narod vidi šta se radi. A kako kanal, hoće li da, šta će ostave na... Od... Ovamo su prvo rekli oni burići idu. Sad prepravili rešetiru, ljudi dojdu popu za jedno, poslije kažu da popu za drugo, ne znam ni njih.